Dobro jutro, dragi gledalci. Dobro jutro, Srbijo. Kako smo se iznenadili, tu smo, kao i uvek i ponedeljkom i svakog radnog dana, do 11.15, naš jutarnji program. Želimo vam lep početak ove radne nedelje. Dobro jutro, gospodine Mariću. Dobro jutro. Nova frizura, privetila bih, lepa. Pojavi se neki sponsor, kaže, aj šišaj se, ja šišam, oni plate. Onda kaže, aj puštaj kosu. Ja puštam. Pa, to je šta god treba, pristao sam, bit ću sve šta ko. Što kaže Brego. A i Bojan Bilbija, urednik političke rubrike u Politici. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. Na naslovnoj strani politike Vladimir Prvović, profesor univerziteta i bivši diplomata, moj profesor političkih nauka, kaže Evropa treba da reši Kosovo isto kao i Kataloniju. Nije loša ideja da uđemo u paket s Katalonijom. Da isti principi koje važe za Kataloniju, važe za Kosovo. Da li je to moguće uopšte? Pa, sve je moguće što veliki odluče. Ako odluče da budemo u paketu s Katalonijom, onda ćemo biti. Ali to je zapravo, mi vidimo sad kad napravimo obrnuto, da Madrid, zapravo najveći protivnik nezavisno Kosova u okviru Evropske unije, naravno ima i ovih drugih zemalja. Srbija popustljiva, iako su oni rekli da i da Srbija prizna Kosovo, oni neće. Tako je. Tako da, u svakom slučaju, ta Katalonija, makoliko sad to izgledalo možda i grubo rečeno, ali na neki način nama odgovara što se to tamo dogodilo. Naravno, Špancima to ne odgovara, ali za nas nije loše. Zašto? Ne zbog toga što mi želimo da se Katalonija otcepi naprotiv, nego zato što se onda sada ti reflektori pale konačno malo više. Nije više to Kosovo slučaj u mraku, u nekom podrumu gde se tiho i bez buke i svetla se neke stvari dešavaju. Ne, sada su reflektori osvetljavaju i Kosovo i Kataloniju u jednom sve više sličnom svetlu. I mnogi su glasovi u Evropi koji kažu i u svetu, koji kažu pa čekajte, ne možete, to su potpuno identični slučajevi. I ovdje imamo nacionalnu manjinu i pokrajinu, i ovdje imamo nacionalnu manjinu i pokrajinu. Kako ovdje priznajemo nezavisnost, a ovdje ne priznajemo. I naravno, baš bih volao da vidim ko bi priznao nezavisnost Katalonije, to je apsolutno nemoguće. Tako da, na neki način, nama taj slučaj zaista ide u korist u onom smislu u kojoj mi treba zaštitimo svoje nacionalne interese. A vidimo kako Madrid se ponaša, znači ne žele ni milimetar da naprave ustup. Oni ne žele za isti sto, u istu zgradu, u istu prostoriju. Ni milimetar. I oni otvorno govore banditi i teroristi za lidere Kosova. Ali to tako i jeste. Oni to sad nešto ne lažu, oni to je tako i to je istina. Mi znamo kako je došlo do te nezavisnosti, takozvane puške, šta je sve tamo korišćeno, ubistva. Znamo koliko su na kraju krajeva Albanci ubili Albanaca koji su bili za neku vrstu ostanka u zajednici sa Srbijom. Oni su pre svega svoje ljude koji su bili za Srbiju. Nama su neki čak bili i simpatični kad se pojavili na televiziji zbog one formulacije da su ipak ubili više Albanaca nego Srba. To je paradoks, ali to je istina. To uopšte nije simpatično. Oni su pobili, ja bih možda čak bio slobodan tako kažem, najrazumnije ljude u svojoj zemlji. Pre svega, kako Kosovo... To su oni ljudi koji su naučili da žive zajedno sa Srbijom. Koji znaju šta je država. Koji znaju šta je država. I oni su poštovali tu državu. Tako je. I s razlogom su je poštovali. I bili protiv ako... I evo šta su dobili. Koliko je prošlo sad, 18 godina, 19. Šta su dobili? Jel imaju državu? Nemaju. Imaju neki provizorijum. To je protektorat. To je okupirana zemlja. Ajde, čak da pođemo od toga da je to nezavisno Kosovo. Ono je opet okupirano. Oni opet nisu nezavisni. Okupirani su od snage Amerikanaca koji su tamo već svi NATO. Njima ne znaju šta je gore, da li lokalna mafija ili... Da ne govorimo o tome. Međunarodne snage i bombe. Dok su srpski organi tamo kontrolisali situaciju, nije to moglo baš sve tako. Znači, znalo se tačno ko je tamo vlast, šta može, šta ne može. Imali su i medicinu, i prosvetu, sve su imali po svome. Dobro su se lečili. Dobro su se hranili, imali su na kraju krajeva i neki socijalnu zaštitu. Sada tamo je... Oni se još uvijek leču u Beogradu. Pa naravno. I na VMA i na pojedinim... Znaju šta je država, pa evo kažem, znaju oni šta je država. ...klinikama i šta god im treba, oni uzimaju... Naravno, koriste. Čak i pasoše Srbije, bez obzira što se ocijepili, jer s tim pasošom mogu... Sad im Srbija gradi autoput prema Prištini, Srbija im gradi. Znači, to jeste Srbija... Oni ne mogu drugčije u Evropu nego preko Srbije. Pa ne mogu, ja mislim da uopšte, znači... Jedino da lete. Naravno, a nemaju gde, ne mogu. I kad su bili besni pre dve godine, oni su krenuli gladni preko Srbije. 60.000 ljudi je krenulo da se iseli iz Kosova.
I ne znamo ni koliko ih... Preko centralne Srbije, pravilnije reći. Preko centralne Srbije. Oni su krenuli gladni u Evropu i stigli su tamo kud su krenuli. Pa dobro, neka idu. Ali zašto idu? Od lepog života? Pa ne. Naprotiv. Znači sad ovo što se pominje ova priča da sad treba istražiti uticaj uranijuma na zdravlje, pa je NATO rekao ne, nije to, to je fini uranijum, nije to štetno. Da to više ko neki lek. Ko... Da, da, tako je, to malo prije im to malo da se pojačaju, da malo se okrepe. Su, to, da. To, da, ove, ali zašto beže? Pa zato što tamo ima uranijuma, oni to znaju, o tome se ne priča, ali najveće žarišta uranijuma su tamo, na Kosovu, i to baš u albanskim sredinama, što je vrlo zanimljivo. Njihovi prijatelji, zašto su im toliko uranijuma sručili na glavu, ako ih toliko vole. Dakle, pokazuje se da su i oni, i to su zapravo shvatali unapred ti neki mudri Albanci, koji možda i nisu među živima više, da zapravo ništa njima dobro ne žele sa tim ratom i sa tom odcepljenjem od Srbije, nego samo da ih iskoriste u svojim geopolitičkim interesima i na kraju će njima to sve da se obije o glavu, oni će trpeti štetu od svega toga. I tako se i pokazalo. Tako je to ispalo i oni koji su upozoravali, koji su bili mudri, na kraju krajeva i Rugova je bio među onima koji nije srljao. On je pokušavao neke sporazume da napravi sa Beogradom. On je 20 godina bio Gandhi, čovjek koji je na miran način praktično stvorio paralelnu albansku državu još od 90. godina. Niti je učestvovao na izborima, niti je organizovao ustanak. Praktično Kačanički ustav je zametak ovog što se sada zove ustavi. Znači, on je stvorio tu državu dok je srpska država propadala, ova državne institucije, državna preduzeća. Praktično ta nova država stvorena je mirno, kao paralelne institucije. Ali taj država, kvazi država, ipak je to, taj put i taj način formiranja mnogo više u albanskom bio interesu nego na način bombardovanja, koliko je uništeno infrastrukture po Srbiji. Znači, bacili su nas koliko godina unazad, srušili su nam fabrike, sad sve to da ne nabrajamo. Srušili su i njima dole sve i svašta. Ni na Kosovu nijedna fabrika ne radi. A ne radi ništa, pa srušeno je sve. Nije samo od bombi, srušeno je prosto od jedne propasti opšte. I zajedno smo korak u korak išli, rame uz rame, smo srljali u tu svoju propast, ali ipak treba reći... Je bila neka fabrika amortizera, čuvena u Evropi, u Prištini. I ja sam naišao pre nekoliko mjeseci tamo, jer me moj prijatelj, vlasnik televizije u fabrici amortizera, Baton Hadži, vodio da mi pokaže svoju televiziju, Klan Kosovo, koja je najmodernija televizija do... Ja sam ga pitao kako je, šta je, da je to, kad je to prestalo da radi, on je rekao i pre NATO bombardovanja, kao i svi veliki sistemi i u Srbiji i na Kosovu, svuda u regionu i u bilo kojoj od ovih nesretnih zemalja, to je bila jedna ruševina i on je od toga napravio vrlo modernu televiziju. Tako je, ali činjenica je da je u sve te pogone, u sve te zgrade, objekte, sve to država Srbija ulagala. I sada to... Evo imamo jedan paradoks da još uvek, evo dato je saopštenje, još uvek Srbija vraća dugove Kosovo. I to je... Kad treba da se vrate dugove, oni kažu pa Kosovo, vi kažete da je deo Srbije, aj vratite dugove. Jel jeste, ali to je jedna užasna situacija gde čovjek ne zna šta je pametnije da uradi. Ali ipak je, ako mi pretendujemo na tu teritoriju, ako polažemo po međunarodnom pravu, na neki način je pametnije te dugove otplaćivati. Evo, pa onda... Mlađan Dikić je pokušao u jednom času je da prekine. To je ta tapija. On je pokušao da prekine da se vraćaju dugovi Kosova, a onda je upozoren da je to jedini način da neko pravo ekonomsko polažemo na Naravno, Kosovu. Naravno, njemu to dedovina da on sada odlučuje samo o tome da li će onda plaćati ili neće. Prestankom plaćanja dugova mi praktično ne bi imali nikakva prava. Jer imovina ostala na Kosovu. Upravo o imovini govori. Znači, sve to država Srbija gradila na Kosovu i Metohiji. Sve smo to mi finansirali od svog poreza i sada ne može to tek tako da se obriše potezom gumice. Dakle, sva ta imovina mora na neki način da se napravi ta konačna raspodela ukoliko uopšte želimo da idemo u pravcu kompromisa, a to naravno podrazumeva i druga rešavanja i statusnih pitanja, ali bez imovine to nije moguće. I ogromna imovina u pitanju, ogromna su tamo i bogatstva prirodna. Znači, ogromni interesi su tu u pitanju. Tako da, kad se sad vratimo i na Kataloniju i na sve, naravno da Srbija ima velika prava na Kosovu, naravno da tamo živi
par stotina hiljada Srba koji moraju da se pitaju, koji moraju budu konstitutivni narod tamo, dakle moraju biti jednaki u pravima sa Albancima, jer to je, ajde tako kažemo, jednako srpsko koliko i albansko, jes tako izrazimo, i prosto, znači, zajedno moraju svemu da odlučuju i to što oni za sada ne žele da prihvate Srbe kao konstitutivni element, kao i ravnopravnog partnera, samo će odložiti to rešenje i opet će igrati protiv njih, protiv njihovih interesa, ali njima očigledno ne dozvoljavaju da naprave sa nama dogovor, da se priznaju dva jednaka naroda na Kosovu. Sve bi onda mnogo lakše išlo. Kada bi Srbi, kada bi to Kosovo bilo zvanično sa njihove strane priznato da je jednako srpsko koliko je albansko. Ne veze koliko ljudi tamo živi. Postoje naša prava i postoje njihova koja moraju biti jednaka i tada bi se mnogo brže krenulo sa rešavanjem tog pitanja. Ovako sve stoji u statusu nekog zamrznutog konflikta, u stanju prosto jednog tega koji nas sve vuče na dno, koji nas vuče, prosto nema ni dobar put kojim svi idemo. I ti Albanci, pošteni, kako su ih zvali nekada, koji su zapravo najviše stradali... Nažalost, ti su pobijeni uglavnom. Pa kažem, koji su najviše stradali, koji su shvatali šta je država, šta je državnost, da se državnost ne stiče bombama i nekim potpisom nekog moćnika, nego zaista jednim ozbiljnim radom, vekovima, mora postoji nacionalna inteligencija, postoji prosto institucije koje će da povuku tu državnost. Znači, oni ljudi koji su shvatali da je i albanski interes vezan za srpsku državnost, to je zapravo ta suština. Oni su eliminisani, njih nema i mi vidimo zapravo da je na delu tamo u Prištini vlast. To su sve ovi ljudi mlađi, tako da kažem. Svi su iz tog OVK korpusa i znači ta ideologija, ništa izvan te ideologije tamo ne može da dođe na površinu. Evo, pojavlja se nova snaga samoupravljanja Albin Kurti. On je bio u zatvoru kao vođa studentskih nemira i ovde je Danica Marinković pričala, pošto ona bila istražni sudija u tom slučaju. Znači, nema toga ko nije bio u zatvoru, nema toga ko nije se bavio terorizmom. Mi smo mislili da je on van toga, ali i on je. Kako nije, on je ekstreman, isto kao i on. I on je kao mladić vraćen u onoj razmeni posle 5. oktobra, kad su svi iz srpskih zatvora otišli, očekivao se da će naši oteti koji su tad bili živi da budu vraćeni, nijedan nije vraćen. Svi su pobijeni. Stradali. Evo za kraj, neka polemika koja je obeležila prošlu nedelju. Pre neki dan smo to i raspravili. Da li je predsjednik Vučić pozvan na inauguraciju Putina? On je rekao, ja nisam pozvan. Očigledno da je nekom u interesu bilo da prikaže da je kao Putin otkačio Vučić. I zaboravilo se da nikad niko nije ni od zvaničnih predsjednika išao na te inauguracije. Evo, išao je Kusturica, išli su tako svetske ličnosti koji su simpatizeri Putina, prijatelji, ali to nije vreme za zvanične posete. I predsjednik Vučić je rekao da je on u to vreme u poseti predsjedniku Erdoganu i on je juče otišao. To je jedna velika manifestacija privredne komore, ekonomske saradnje, najavljuju se veliki projekti, zajedničke investicije i u puteve, i infrastrukturu, nove fabrike. To je očigledno zakazano mnogo ranije od toga. Dobro, i inauguracija je mnogo ranije, znalo se mjesecima i godinama unapred. Da, zna se da predsjednik Vučić sutra ide u posetu Moskvi, ima susret sa Vladimirom Putinom i on i izraelski premijer Netanjahu će biti jedini privatni gosti na dan pobede velikoj paradi koja se održava u centru Moskve. U najkraćem. Znači, na inauguraciju, ako bi nekoga pozvao Putin, pozvao bi Erdogana, pre svega. Jer oni se viđaju nekoliko puta godišnje. Znači, to je po dva puta jedan drugog godišnje posete. To je najbliža saradnja. U ovom trenutku zaista je preraslo u jednu, znači, od ovih zemalja van Sovjetskog saveza, bivšeg. Najveće strateško partnerstvo. I sa Kinom, sa Turskom i sa Kinom. Znači, to se može reći da su to partneri najbliži. Dakle, pozove bi i kineskog lidera. U čemu je, što se tiče same inauguracije, tu zaista se ne pozivaju
predsjednici... Prvo, to je jedna protokolarna stvar. Tako je, pa kao i u Americi, Trump isto ne poziva, nema tamo državnika. To je postoji odvojeni... Evo i kad je bila inauguracija Trumpa, to je bilo pitanje da li će neko među onim desetinama hiljada ljudi biti. Nema nikakvi... Da, da, oni su u tom bočnom protokolu i tu se plaćaju lobističke firme. Dolaze da se... razni biznismeni, glumci. Tako, kogod želi da plati. Čak iz Beograda je otišlo na desetine, na stotine. Bivaju oni koji su pozvani, a ovi drugi plaćaju. E sad, što se tiče parade, Rusija pravi velike parade, grandiozne, sa pozivanjem svih državnika, odnosno odabranih, samo kada su okrugle godišnjice u pitanju. Dakle, okrugle će biti sljedeće godine, 19. i tada će se biti 75 godina obeležavanja pobjede. I tada će biti pozvani više ovako. Ovo su te takozvane manje parade gdje oni to rade zbog sebe. Ne rade oni to sada da bi pravili feštu, da bi sad oni se pred svetom prikazili. Ne, oni to rade zbog sebe, zbog svoje pobjede, zbog svog naroda. To je njima veoma važno. Mi to možda... Tradicija otadžbinskog rata, pobjede nad fašizmom. Velikog otadžbinskog rata. Milioni ljudi su izgubili život. Mnogi ne znaju da Rusi imaju otadžbinski rat i veliki otadžbinski rat. Evo sad, znaš koji je otadžbinski, a koji je veliki otadžbinski? Ne znaš. Ne znam. Ne znaš. Otadžbinski rat sa Napoleonom. To je otadžbinski rat. Veliki otadžbinski rat sa Hitlerom. To je drugi svjetski rat. Znači, u jednom su ušli, umarširali u Parizu, a u drugom su umarširali u Berlin. I oni to uzdižu u taj rang, a prvi svjetski rat, oni tako i zovu prvi svjetski rat, jer oni su taj rat, jedan čudan način, napustili, da ne ulazimo sad u to. Dakle, oni na te parade, samo kada su okrugle, pogotovo kada su one cifre sa nulom, dakle, 2024. Sa nulom i sa peticom. Pa sa peticom to su te poluvelike, a ove su glavne, koje su, znači, dekade. I tada se pozivaju, bio je i Bush je bio, čini mi se, na paradi, Clinton sigurno dolazio, to je bilo kada je Jeljcin, kada je pola veka obeležavano, to su bile zaista i tu je bilo 50 predsjednika, znači to su bile te velike parade, a ove male su, one su zapravo samo da prikažu tradiciju, da prikažu rusku vojnu moć, to je mnogo zanimljivije za vojne analitičare koji proučavaju naoružanje, koji gledaju šta je novo, evo sad ove rakete Kinžal, hipersonične bit će prikazane. Znači, to je naoružanje kakve danas nema niko u svetu. I zbog toga su te parade važne, a politički susreti, samiti, to ostaje, to inako ne bi bilo vremena za tu vrstu razgovora, to ostaje za bilateralne susrete, za razne skupove organizacija gdje Rusija učestvuje. Tako da, prosto nema. Kao što je recimo bilo, da li je Angela Merkel zvala Vučića ili nije, pa su neki tvrdili da nije, onda kroz dva dana je stigao, mislim, potvrda da je bilo tako i u ovom slučaju sa Putinom, te nije ga zvao, te neće se vidjeti i onda opet će se vidjeti. Tako i to, je bilo citiranje, da li će biti primjen kod Anja? Šta je zapravo poenta? Da će predsjednik Vučić biti dočekan u Kremlju sljedećeg dana po stupanju Putina na dužnost. Da će biti prvi susret. Upravo to hoću kažem. To ima takvu simboliku da to prosto, mislim, za analitičare koji to pažljivo prate, njime sve jasno, kakva je to poruka, a onda će biti zajedno i na paradi. Dakle, u toj počasnoj loži će stajati zajedno i to sa Netanjahuom. Dakle, i to Izrael je također izuzetno važan partner Rusije. Netanjahu i desetak puta godišnje, on praktično svaki mjesec, dva navrati malo do Moskve. Znači, Izrael i Rusija imaju izuzetnu saradnju, izuzetnu koordinaciju, što svedoči da i o tome da znači, u ovom ratu u Siriji nikad nije došlo do puškaranja između Rusa i Izraelaca, iako su oboje tu veoma, veoma blizu s oružjem jednim drugim i imaju suprotstavljene, nažalost, interese u Siriji, ali to prijateljstvo i to partnerstvo sa Putina i Netanjahua dovodi do toga da oni prosto nikad ne prelaze tu crvenu liniju, a ne treba zaboraviti da je četvrtina građana Izraela da su poreklom iz Rusije, da govore ruski, da je Izrael praktično ruski je tamo kao domaći jezik, kao drugi zvanični jezik. I to su ozbiljne stvari. Dakle, Turska, Izrael, Srbija, Kina, to su partneri... Očigledno da se menja konfiguracija moći, da nije to više kao što je bilo, da je završena ona epoha o kojoj smo mi sanjali posle pada Berlinskog zida. Potpuno jedan novi svet. Mi smo je prespavali. Mi sanjali i prespavali. A već sada je to neki sasvim drugi odnos. Sad je nova neka zora i sad treba se probuditi i krenuti u nove radne pobjede. Da ne pogrešimo dva puta. Hvala najlepše. Posle vesti će nam se pridružiti gospodin Momčilo Ilić,
Čovek sa kolekcijom pogrešnih dijagnoza. Upoznaćete ga sada vesti. Nema kod kog lekara nije bio i kojemu nije dao pogrešnu dijagnozu. Njega je preporučio najugledniji profesor u Srbiji i on je rekao da je on metafora grešaka u medicini. Čućemo njegovu priču.